Lijepi pozdrav duetu. Dugo ste već duet ili samo za ovu priliku? 7-8 mjeseci. Ajde, dobro. Kako se zovete? Predstavite se. Ja sam Tanja, imam 24 godine, dolazim od Skopja. Vladimir. Da, ja sam Vladimir. Da li bi možda u nekoj drugoj fazi takmičenja razdvojili vas ili vas ostavili zajedno, to ne bi bio problem ili... Nema šansi da se razdvojim. A, to sam ja, to sam ti vidio. Znači, nema šansi. Ima li tu ljubav ili nema? A? Ima ljubav, ja? Pa ima. Da, da. E, tako je. Ne samo što nas spoji ljubav, to nas spoji pojma muzika, tako. Feels like I am just too close to love you. Naša mala grupa se zove Sparkles. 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 Iskri. Iskri. Drugi put, nemojte nas daviti s tom a frazom, nego pokažite odmah najbolje, nemate puno vremena. Imate li šta na domaćem? Ajde, samo da čujemo. Ne znam kako ti je, drug što te pokrije. Simpatični ste, imate zajedničku energiju, to je u redu. Pokraj me neke blesneš, do svetu kao mrak. Zašto se meni sviđa? Što ste naštimovali gitaru pola stepena više. I to je, to vam je pomoglo da budete onako napeti oboje. Ima nešto... Malo ima karikature u vašem pevanju što mi se ne dopade. To mislim da treba zapravo da samo odstranite, jer nije potrebno. Odlični ste pevači oboje. Ja volim pretjerivanje. To što je njoj nije bilo dobro, meni je baš bilo super. Nema veze, ajmo da glasamo. Da. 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 Ne.